Evo, danas smo na zatvorenom bazenu i pošto u zadnjih par dana je stvarno bila velika vrućina, Piroćanci spas pronalaze na zatvorenom bazenu. Pa kakva je ovih dana bila posjećenost? Ovih dana je bila posjećenost veoma dobra. Pored kupališta mi ovde imamo ljude koji dolaze svakog dana, od 7 sati ovde dolaze da se sunčaju, pošto imamo i plažu ovde napolju, preko 1000 ljudi prođe dnevno. Mi u saradnji sa Tajeksom isto imamo te njihove radnike koji dolaze ovde po mesečnim kartama i možemo da se zadovoljimo da je posjećenost na velikom nivou, pored otvorenog kupališta i mi ovde imamo posla. Voda na zatvorenom bazenu je veoma čista. Koliko često se proverava ispravnost vode? E pa znate kako, ispravnost vode je Zavod za ispravnost vode. Svake nedelje dolazi ovde i uzima uzorak vode. Znači voda se nedeljno proverava jedan put. Što se tiče manifestacije koje se odvijaju na bazenu ovih dana, primetili smo da je tu škola plivanja. Imamo školu plivanja, znači to je besplatna letnja škola plivanja koje vode naše tri instruktora Milan Tošić, Boki Mitrović i Stefan Veljković. Škola plivanja je utorak i četvrtak od 11 sati na zatvorenom bazenu. Ona će da traje sve do 1. avgusta, a i da napomenem da su ovde na pripremama na našem zatvorenom bazenu plivači plivačkog kluba Delfini. To su mala deca, prvi, drugi, treći razred osnovne škole. Oni su tu desetak dana.